Ljudi, kako ste mi? Evo me u Wifi, malo vam, ipak odlučio sam koji video ću snimit, 2-3 možda videa, vidjet ću kako što ovo je list čuveni, kako ja kažem, ovo je ulaz, i tako pogledajte mi ovo, super, već ste naučili gdje živim, već ste skužili gdje živim. Mogli biste me lako ljudi naći, kad bi se došli koji nije iz Zagreba, lako bi me mogao naći. Ne, neću šalim se ja, slobodno vi možete, ako dolazite u Zagreb, navratit do tu do blizu kafićima, pa popijemo svi skupa kavicu, kogod, ja to tako kažem. Nemojte se ljutiti ljudi moji dragi, ja vas sve volim, poštujem, vi to dobro znate, od prvog dana, stalno je zauvijek. Pa eto, hvala vam ljudi moji stvarno na odličnim komentarima. Ja primam, stvarno znate vi koji me pratite, čak ne, možda ne pišete često, ali pišete da imam dobre komentare koje mi ljudi pišu da ja snimam dobro, tak će uvijek biti. Možda neću sad sutra snimati, ne znam, 21 dan, ja ne znam da nisam snimao od kad sam krenuo, stvarno, vidim, mislim da nisam nikad imao odmor, možda tu i tamo koji video je bio manje, 2 videa, 3, 5 manje, ali eto, uživajte mi ljudi, pa se mi, ljudi moji, vidimo u drugim videima. Šta drugo da kažem, eto, toplo, izašao sam van, 26 je negdje, sad sati, još je to toplo, ali eto, ide malo, sutra ću imati goste, vjerojatno, oko pola, jedan, jedan, pol, nekasni, pol, dva, dva, tak da, eto, u to doba, do šest, ajmo, do kasnije, do pola sedam, ako sutra ne krenem, do pola, do šest, pol sedam, najkasnije snimati, neću, vjerojatno, sutra snimati, pa eto, ljudi moji, uživajte, šta da vam kažem drugo, neko zadnji Bog čuva, majka Božja, a do idućeg videa, ljudi moji dragi, voli vas je miro, pozdrav ljudi,